predstavite lepe gospođe, gospođice pored mene iz Vlasotinca. One su oduševljene ovom prirodom i sada će vam ispričati gde se mi to nalazimo, ovaj deo Stare planine, počnemo od Babinog zuba, Midžora, Martinove čuke, ja to ispričam da one ne zaborave nešto. Spasove bunije, Vražje glave, Bratkove strane, ovamo iza nas i Mramora, onamo sa onom kućicom na vrhu. Izvolite, Dragana, kažite nešto. Da kažem? Izvolite, Dragana. Ja sam zbunjena sa slabo, pošto sam ja prva. Ajde, šalim se. Pričaj. Znači, Anče, vidimo Babin zub. Iza drvo ne vidi se baš, ali dobro. Dobro, vidimo Žarkovu čuku. Dobro. Vidimo Midžor. Od Midžora vidimo Martinovu čuku ili Čungulj. Čungulj, da vome. Ili Martinova čuka. Onda Spasove bunije. Spasove bunije su ono ovde. Ono ovde. Dole je Ivankovica. A jeste. Dugo bilo. Dugo bilo od Midžora, ovako da ide na dole ka toplom dolu. Tako je, dugo bilo. Onda idemo Vražja glava. To je znači Saletov, prvi vrh. Jedan od prvih vrhova. Okay, Vražja glava, ovo između taj venac, nema to šta toliko. I samo se naziru tri čuke. A ispred nas je, u stvari, naš cilj. Naš cilj. A to je, u stvari, Bratkova strana. Da ne zaboravimo, Mramor, moj omiljeni vrh. Eno ga tamo, vidi se kućica na vrhu. E, to je to. Ja ću samo da kažem da sam oduševljena. Hvala.